Novak Đoković nije imao namjeru da jako udari lopticu, ali činjenica da je pogodio sudiju nije mogla da rezultuje drugačijom odlukom do diskvalifikacije, smatra Mats Wilander. Komentator Eurosporta je odmah posle skandala na stadionu Artur Eš dao svoje viđenje situacije. Novak je bio verovatno frustriran, ali nisam siguran da li je udario jako lopticu. Nije video gdje ona ide. Nisam siguran da je fer odluka. Udario je čisto loptu, koja nije skočila preko udarca. Dama koja je linijski sudija nije gledala. Novak nije udario jako tu loptu, ali pravilo je da je u toj situaciji diskvalifikacija. Bez obzira da li si broj 1 ili 1000 i neki, pravilo je diskvalifikacija. Verujem da bi gledaoci da su bili na stadionu zviždali sudijama u ovoj situaciji. Novak je probao da objasni da nije bilo nikakve namere. Nikada ovako dramatičnu situaciju nisam video. Morate da budete oprezni u ovakvim situacijama, da pogledate ili da pogodite dete koje skuplja loptu. Nije hteo jako da udari loptu. Mislim da sudija nije mogao da ne sledi protokol i diskvalifikuje Đokovića. Kada vidite dužinu zahvata, Novak uopšte nije probao da udari. Probao je da vrati lopticu. Ovo je bila jako teška odluka. Dramatiku je dodalo to što je sudiju loptica pogodila u jabučicu i nije mogla da diše. Nije bio frustrirajući trenutak za Novak. Nikada nisam video toliki baksuzluk na terenu, rekao je Mats Wilander.